Navodi se da je Allahov poslanik, alejhi salatu ve selam, kazao: ja garantujem kuću u perivoju dženneta onom ko se prođe rasprave pa i kada je u pravu, a garantujem kuću u središtu dženneta onom ko ostavi laž pa i kada se šali, a garantujem kuću u vrhu dženneta kome? Onom ko bude imao lijep ahlak.